zaista najlepših dana, kada zaista je lepo biti gradonačelnik. Na ovih 28.000 kvadrata očekujemo da se pokrene zaista uspešna proizvodnja i da nama Kragujevčanima obezbedi da se i dalje zapošljavamo. Ono što je isto bitno istaći jeste da ovaj put i uprkos pandemiji koroni, moj tim ljudi je uspeo zaista da isservisira CTP. Kragujevčani su svoj deo posla odradili fantastično. Mi smo ovde bili pre samo 7 meseci, u septembru mesecu. Tada su se postavljali stubovi, danas već imamo maltene gotovu fabriku sa probnom upotrebnom dozvolom. Evo, upravo se postavljaju mašine, podešavaju se, doteruju se i očekujem vrlo brzo da će CTP kao developer da preda objekat na upotrebu samoj kompaniji Yanfeng koja će proizvoditi svoje proizvode na ovoj lokaciji. Ovo je drugi objekat za istog partnera, kome se ovom prilikom zahvaljujemo. To je kompanija Yanfeng, koji su krajnji korisnici objekta. Drugi objekat je u totalu površine 28.500 kvadrata, od čega se nalazi oko 4.000 kvadrata pod kancelarijama. Total vrednost investicije je ugrubo oko 19 miliona evra od strane CTP-a samo u objekat i u zemljište. Na to dolazi dodatna investicija u samu opremu od kolega i naših partnera iz Yanfenga. Smatramo da je ovo za nas je bio vrlo izazovan projekat, kako tehnološki, tako u svim, da kažemo, drugim elementima. Uspešno je realizovan ili se privodi kraju. Praktično mi smo počeli oko 5. septembra prošle godine, 2020. sa realizacijom projekta nakon pripremnih radova, a završetak će se desiti 5. maja, kada ćemo formalno napraviti primopredaju sa Yanfengom. Ovim putem želim da se zahvalimo pre svega gradonačelniku, gospodinu Aleksandru Miloševiću i gospodinu Dašiću i celokupnim njihovim timovima na stvarno odličnoj saradnji, jer prosto u ovim situacijama, u duhu celokupne situacije što se tiče korone, jako smo zahvalni da je sve uspešno završeno. Dodatno zahvaljujemo se još jednom Yanfengu, našem partneru, za koga ovo je za nas 4. projekat zajednički. Jedan je u Češkoj, 3 u Srbiji, gde, ajde da kažemo, smo izuzetno zadovoljni saradnjom sa njima, iako smo zahvalni što su se odlučili za Srbiju, i celokupnom našem timu koji je bio učestvovao na ovom projektu, vodio ga je Bojan Novković.